Stižemo do vaše oblasti obrazovanja. Moja oblast obrazovanja, nažalost, je na dnu lestvice ovoj državi. To pokazuje i zadnji upis na visoke škole, gde prosto za prosvetnu struku ima toliko malo prijavljenih studenata da buduće generacije, odnosno generacije koje treba da upisuju fakultete, neće to da studiraju. Zašto neće? Zato što ako kažeš da si prosvetni radnik, ti si u ovom društvu ponižen, poniženo društvo, jer imaš jako nisku platu od koje, pa, negde si možda na ivici egzistencije, da li možeš ceo mesec da nekako izguraš bez teškoća, to je jedno. A s druge strane, imamo obrazovanje koje potpuno je skrajnuto s puta. Mi imamo u Nišu ŽI školu, to je jedna stručna škola koja obrazuje metalostrugare, glodače i tako dalje, a istovremeno nemamo industriju koja se time bavi. Šta nam to govori? Da se obrazovanjem niko ne bavi. Ozbiljno se niko ne bavi. A onda imamo ministra, odnosno Sinišu Malog, koji kaže u obrazovanju će biti ne znam koliko i koliko povećanje plata. Ako to mi stvarno uzmemo matematički, pa se malo pozabavimo time, to uopšte nije tako. A istovremeno imamo ogromnu inflaciju, pa sad vidimo mi gde je to prosveta. Mi nešto hoćemo, kao prividno, jer u ovoj državi, verujte mi, sve je marketing. Ono je dobro da se, ono što je lepo da se čuje, ali ono što praktično treba da se sprovede, prosto to nije upotrebljivo. Mi kao država, kad je obrazovanje u pitanju, nemamo plan, nemamo strategiju. I zato nam se dešava to što nam se dešava. Danas prosvetom neće niko da se bavi. Nekada su najbolji đaci upisivali prosvetnu struku. Znalo se, učitelj ne može biti bilo ko. Vaspitač ne može biti bilo ko. Profesor ne može biti bilo ko. Nažalost, danas ne postoji selekcija. Danas je, zato što imamo manji broj dece zbog iseljavanja stanovništva, danas je interes svake škole da ima što veći broj đaka i sve se svodi samo. Što se tiče mlekarske škole, Pirot je imao, odnosno ima mlekaru, kako ja znam, u kojoj je uloženo mnogo, mnogo novca, a ta mlekara ne radi. Pa se postavlja pitanje zašto ona ne radi. Zato što nema mleka, odnosno nema stočarske proizvodnje. Nema, ljudi se ne bave stočarstvom kako bismo imali mleka. Što se tiče škole, tekstilne u Pirotu, tu postoji par fabrika koji se bave tekstilom, ali nema đaka koji će pohađati tu školu koja je neophodna za ovaj kraj. Upravo država treba da se bavi takvim stvarima, da vodi računa o tome, da oslušne šta je kom kraju neophodno i da u tom pravcu ide. Na taj način ćemo zadržati mlade, imaće obezbeđen posao, neće napuštati svoj kraj i ostajaće tu gde su trenutno. Još jedna bolna tema, zdravstvo. Što se tiče zdravstva, ja sam čula da vi imate direktora bolnice koji zavodi strahovladu. Ja mu poručujem sa ovog mesta kao narodna poslanica da ne zavodi strahovladu. Da se malo bavi kadrovima, da obezbedi bolja sredstva za rad lekarima, da obezbedi malo bolje uslove za rad lekara, da ne prima medicinske sestre koje ne znaju da daju običnu injekciju aminofilin, pa zato što ne znaju ili ne daju pacijentu, ili je pogrešno daju. Ovo pričam zato što sam dobila pouzdane informacije iz Pirota. A istovremeno da mu kažem da malo pošalje lekare na specijalizaciju kako u zemlji, tako i u inostranstvu. I da dobar direktor se ne postiže time što je strahovlada vlada u toj ustanovi, već se dobar direktor postaje time što se napravi dobar tim koji će se baviti zaista zdravstvom, a ne strahovladom. Ali moj zaključak je ipak za direktora, da on ipak uvodi strahovladu samo iz jednog razloga. Jer kad uvede strahovladu među zaposlenima, on može da radi svašta.
Što tiče porodilišta, porodilište je mesto gde svaka majka i svaka žena treba da poželi da ode. I da ode ne jednom, nego više puta, kako bi nas bilo više. Šta je slučaj u Pirotu? Mi nemamo ginekologa, odnosno vi nemate ginekologa. Ja znam ginekologa iz Niša, koji dolazi da radi ovde samo zato što Pirot nema ginekologa. Tako je. I upravo sam malo pre zato rekla, znam doktora Dragana Stefanovića koji dolazi privatno da radi u Niš, jer Pirot nema ginekologa. I moja poruka direktoru je da pošalje lekare na specijalizaciju kako Pirot ne bi ostao bez specijalizanta koji se bavi ginekologijom i akušerstvom. Ali tu se postavlja jedno drugo pitanje. Koliko je mladih ostalo u Pirotu koji želi da radi to? Prosto znate, mladi ljudi ne žele da ih niko vodi u autobuse, na bitinge koje predvodi Srpska napredna stranka. Prosto mladi ljudi obrazovani neće poniženje. To je poniženje za većinu normalnih ljudi. Da neko na poziv kaže sutra morate na miting. E pa ja neću, ja sam rešio da budem doktor. Ja hoću da budem gospodin. Neću da me niko voza po autobusima da bih ja mogao da dobijem ono što mi prosto pripada. Ja sam završio fakultet, ja hoću da radim i da imam platu, do toga mogu da živim. Ja da izdržavam svoju porodicu. A ne da me neko ucenjuje da ja moram da idem na mitinge, da punim autobuse Srpske napredne stranke, kako bih imao pravo da živim u ovoj zemlji. Infrastruktura. Vi ste čuli sigurno za ovaj težak incident. Izgubili smo dva života kad se ono cisterna izurnula. Ova pruga, to je pruga koja spaja Evropu sa Bliskim istokom. Ova pruga je i u filmovima, ima ona, kako se zove, onaj film, što nije bitno. Već nekoliko godina se govori o rekonstrukciji. Pirot je na međi između svetova. Ovde železnice nema, mi smo u velikom problemu, obećava se, a toga još uvek nema. Pa znate kako, i skoro je bio na dnevnom redu u Skupštini, bila je tema železnica i tad smo predlagali neka bolja rešenja po pitanju železnice. Nijedan predlog nas opozicije nije usvojen. Ono što ja mogu da kažem o železnici, a to je da je ova država privatizovala teretni saobraćaj 100%, a da je ono što je ostalo od putničkog saobraćaja toliko urušeno da prosto taj putnički saobraćaj je totalno nefunkcionalan. Pogledajte vi samo signalizaciju na tim prugama. Zamislite vi u uređenoj državi da ne radi signalizacija. Pa da li je to moguće? Da voz ide, rampa nije spuštena. Da li je to moguće u normalnoj zemlji? Pa nije moguće, to je moguće samo u Srbiji. I pritom vlast ima neki odgovor na to. Ja zaista ne znam koji bi odgovor bio na to. Na to ne postoji odgovor. Na to postoji sledeće, zavuči rukave, organizuj se, idi, radi, popravi, napravi pruge. Da narod bude bezbedan. Ja sam neko ko bi kao narodni poslanik iz Niša do Beograda išao vozom. Jeftiniji je prevoz. Da. Udobnije u smislu da mogu da prošetam. I naravno trebalo bi da bude brži. Ali mi iz ovog kraja ćemo se debelo načekati da bismo došli do toga.